Znamo da ako Viktor počne sprovodi ovaj zakon, neće biti u bilo kakvom smislu. Sredno mi je Prolazeći onda je možda mnogo manje će dodati ovom Kako se to išta ne osjeti tamo? Znaš, kad je nama više stalo u ovom trenutku da se da Evropa bude snažna i da bude jaka nego što je mnogima od njih. A to stvarno mislim. Znaš što, u Briselu sve kad sam bio na pregovorima, ti to osjećaš, ti to vidiš na svakom koraku. Pazi, kroz Grčku prođu, oni ne registruju. To je najbolje. Ne registruju, znači prođu, oni imaju, ne samo što su zemlje u Evropskoj uniji, nego su Schengen. Oni ne registruju. Znači, mi preko 90% ih registrujemo. Uzmemo otiske prstiju, uredimo sve to ovo. To ne srcom kažu, brigo moja pređi na drugo. To je, a za to su neki drugi apsolutni kraljevi. Da. To ti kada samo kaže, e, pa što mi da ih pitamo kako se zovu, samo da. Stavi u voz i neki. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Plan je da smeštamo po 10 do 12 osoba u svakom zemljama dobiti. Možete pogledati svaki pojedinačno. Objekat ima sličnu strukturu, svoju vodnu kanalizaciju. Pre nego što je Evropa osjetila ovaj problem, mi smo to lokalno što upravo Ovo je mjesto gdje ćemo, posebno zbog činjenice da se bliže zima, ovdje će biti smještaj za najmanje 75 ljudi. U ovoj zgradi ovdje ćemo da imamo stalnu ambulantu, posebno zbog blizine graničnog prelaza. I danas ste vidjeli dvoje dece koji su bez roditeljskog staranja. Negdje smo decu ovdje u pograničnom prolazu, u pograničnom rajonu i pronalazili. I želimo pre svega njih da zaštitimo u narednom periodu i kada dođe zima bit će veoma teško da ostanu i po 15 minuta ili 15 sati koliko maksimalno danas ostaju, da će ljudi morati da ostanu neki dan duže, neki nedelju, tako da i ovo početak našeg rada. I naravno sad ne znamo šta će sve da se zbiva, pošto očigledno da nisu baš na idealan način završeni rastavljeni u Briselu. Mi očekujemo sveobuhvatno rješenje i za Srbiju i ovo evropski problem, ovo je naš zajednički problem i mi želimo da učestvujemo u rešavanju problema. Još jedan put da se zahvalim poštovanoj ministarki Beati Merk. Ono što u ovom trenutku gotovo nikoga ne zanima osim možda mene i radnike koji rade u tim kompanijama bavarskim u Srbiji, to je da mi sa bavarskim imamo 750 miliona evra godišnju razmenu, što je važno za nas. Videli ste, juče smo razgovarali sa češkim predsjednikom, sa češkom celom imamo 613,5 miliona evra, sa bavarskom samo imamo 740 miliona. Najmoćnije njihove preduzeće su ovde, od Siemensa do mnogih drugih. Očekujemo da tu saradnju napredimo. Očekujemo podršku Bavarske i unutar Nemačke na evropskom putu Srbije. I to je ono što smo mi imali očekujući, razume se vaše pitanje. Još jedan put uvaženo je Beate da se zahvalim na tome što je došlo u Srbiju, što je nije teško da obiđe i Kanjevu i Suboticu i Preševo danas i posebno mi je drago što se već treći ili četvrti put. Hvala i dobrodošla. Ich bedanke mich sehr herzlich, sehr geehrter Herr Premierminister, lieber Alexander Vukic, für die Einladung hierher. Es ist das vierte Mal, dass wir uns in diesem Jahr treffen. Und das macht sehr deutlich, dass wir ein großes Interesse daran haben, wie Serbien mit großem Engagement sich Richtung EU bewegt und dass wir diese Anstrengungen auch voll und ganz unterstützen. Diese
želim... Ja se najsrdačnije želim zahvaliti dragi gospodine premijeru Aleksandru Vučiću na ovom pozivu. Ovo je zaista već četvrti put da sam ove godine ovdje u Srbiji, što pokazuje da mi sa velikim interesovanjem pratimo put Srbije u Evropsku uniju koji želimo i svim snagama da podržimo. Also Ruben des IWF haben sehr deutlich gemacht, dass die Anstrengungen erfolgreich sind und auch die Verhandlungen mit Kosovo, was die serbischen Gemeinden angeht, sind sehr positiv gelaufen. Izjave predsjednika MMF-a vrlo jasno pokazuju da je Srbija bila uspješna, vrlo uspješna u svojim naporima u sprovođenju reformi, a isto tako da je postignut napredak u pregovorima o zajednici srpskih opština na Kosovu. Ich bin ganz besonders dankbar, dass das Thema Flüchtlinge, diese große Herausforderung des großen Flüchtlingsstroms von uns gemeinsam in die gleiche Richtung behandelt wird. Nämlich, dass Serbien Aufgaben übernimmt, eigentlich schon in einem europäischen Land folgen müssen, die Registrierung der Flüchtlinge. Denn diese Flüchtlinge kommen bereits aus Griechenland und hätten dort schon registriert werden sollen. Das ist nicht geschehen. Serbien übernimmt das nun und hat seit Juli über 30.000 Flüchtlinge registriert. Das ist eine große Liste. Ja se želim posebno zahvaliti da temu izbjeglica, dakle taj veliki priliv izbjeglica preko Srbije u Evropu, da to rešimo zajedno. Mi vidimo zapravo da Srbija već danas preuzima zadatke koje bi trebala učiniti i uraditi članica Evropske unije. To se odnosi pre svega na registraciju izbjeglica, jer te izbjeglice dolaze iz Grčke. Tamo je trebalo da ih registruju, što nije učinjeno. Od jula meseca preko Srbije je išlo preko 30.000. Ich bin dankbar für die ganz klaren Aussagen, was die Flüchtlinge angeht, die aus wirtschaftlichen Gründen sich nach Europa auf den Weg machen, die allein deshalb, weil sie sich eine wirtschaftlich bessere Zukunft vorstellen, ihr Land im Westbalkan verlassen, ob das aus Albanien, aus Kosovo oder aus Serbien ist oder aus anderen Balkanstaaten. Diese Menschen haben bei uns kein Bleiberecht und diesen Menschen müssen wir auch ganz klar sagen, sie können bei uns nicht bleiben, wir werden sie zurückführen. Wir werden auch sämtliche Anreize, soweit es nur geht, streichen und darüber sind wir uns auch einig. Međutim, sasvim zahvalna sam isto tako na sebe što se tiče izbjeglica koji stižu u Njemačku iz ekonomskih razloga. Jer... Azilanti. U principu azilanti, dakle, koji traže neku bolju budućnost u Njemačkoj, a stižu iz zemalja Zapadnog Balkana, iz Srbije, iz Albanije, sa Kosova i koji u principu nemaju pravo da ostanu u Njemačkoj. Njima sasvim jasno kažemo da nemaju izglede da ostanu u Njemačkoj. Oni će biti vraćeni u zemlje svojih porekla i smanjit ćemo stimulans i sredstava koliko je to moguće u zakonskim okvirima za njih. O tome smo zaista postigli sporazum. Das sind Asylbewerber, das ist genau richtig, die bei uns kein Asyl bekommen werden. Das muss man sehr deutlich sagen. Wir haben deswegen auch vor wenigen Tagen eine Einrichtung für diese Asylbewerber geöffnet, die bei uns keine Aussicht auf ein Bleiberecht haben, um hier sehr schnell arbeiten zu können und dafür zu sorgen, dass sie nach sehr kurzer Zeit bereits in ihre Heimat zurückgeführt werden. Dakle, nisu izbjeglice, nego su tražioci azila kojima neće biti odobran azil, to treba sasvim jasno reći na ovom mestu. Mi smo pre nekoliko dana otvorili centar za njih, specijalno za njih,
koji dakle nemaju pravo da ostanu u Nemačkoj, mi ćemo vrlo efikasno da rešavamo te zahtjeve njihove za azil i vratiti ih u zemlje porekla u vrlo kratkom roku. Wir haben aber auch die Menschen, die auf der Flucht sind, die wir heute getroffen haben. Die erzählen, dass sie aus zerbombten Städten kommen. Die Angst um ihr Leben und das Leben ihrer Kinder. Die vor Krieg, vor Folter, vor Verfolgung fliehen. Diese Menschen brauchen humanitäre Hilfe und diese Menschen sollen auch diese humanitäre Hilfe von uns bekommen. Und deswegen brauchen wir jeden einzelnen Platz, um diesen Menschen Hilfe leisten zu können. S druge strane imamo i izbjeglice koji zaista dolaze iz ratom pogođenih područja, koji imaju strah za svoj život, za život svoje dece, koji dakle pate zbog tog rata u njihovim domovina, zbog mučenja, zbog političkog progona i tim ljudima je potrebna humanitarna pomoć. Mi moramo im obezbediti tu pomoć, zato nam je potrebno svako mesto u tim prihvatnim centrima upravo za te. Es sind wenige europäische Länder und Deutschland steht ganz an der Spitze von 28 Mitgliedstaaten Europas, die diese Flüchtlinge aufnehmen. Das ist ein Problem, das alle Mitgliedstaaten Europas angeht. Alle 28 Mitgliedstaaten sind in Solidarität gefordert und darüber hinaus. Es ist ein großes, globales, europäisches Thema. Es sind die europäischen Länder gefordert. Wir bitten auch die Länder um Europa herum um Unterstützung. Und deswegen ist es auch ein gemeinsames Problem, das wir gemeinsam bewältigen müssen. Das kann ein Land nicht allein bewältigen. Und deswegen sind wir auf die Solidarität, auf die vertrauensvolle Zusammenarbeit mit allen angewiesen. Und ich möchte sehr deutlich und kristallklar sagen, vielen Dank, lieber Alexander Vučić, für diese große Unterstützung, die wir aus Serbien haben, dieses gute Miteinander, in dem wir arbeiten können. Herzlichen Dank für die Einladung. Ziel ovih ljudi je samo mali broj zemalja Evropske unije. Njemačka se nalazi tu na prvom mestu od ukupno 28 članica Evropske unije koje prihvaća dakle, te izbjeglice, a problem se zapravo tiče svih 28 zemalja članica Evropske unije koji moraju pokazati solidarnost. To je zaista jedan veliki globalni evropski izazov i je tema koji se odnosi na sve članice Evropske unije, na sve zemlje u Evropi. Tu moramo i zatražiti saradnju i podršku svih zemalja u okruženju Evropske unije, jer je to zajednički problem, nama zajednički problem koji možemo rešiti samo zajedničkim snagama. Dakle, tu ne možemo ostaviti jednu zemlju na stranu. Nama je potrebna ta solidarnost i ta saradnja u duhu poverenja. Ja se na ovom mestu želim još jednom sasvim jasno i iskreno zahvaliti gospodinu Aleksandru Vučiću za tu veliku podršku u Hvala. Otko znaše da sam razgovarao? Objavila njegova PR služba. Ko je objavio? PR služba. Ja nikad ne objavljam, razgovarao sam sa njim. A on je malo što nam reći, šta je bilo? Razgovarao sam s Orbanom, nismo se dogovorili da ide u javnost, ako ona uvestio javnost, da je to u redu, ja ništa nemam tu da krijem. Razgovarali smo o ovim problemima. Malo pre je Viktor Orban dao izjavu da je problem migranata samo problem Nemačke. Da li se slažete sa tim, s obzirom da ste rekli ovde da je to zajednički problem, a ne samo problem? Ja mislim da je to, ja mislim, pošto vi znate da ja, i sad ću da dodam nešto na ono što je Beata govorila, dakle, ja govorim svuda isto i u Nemačkoj, i u Moskvi, i u Briselu, i u Beogradu, i u Vašingtonu. Dakle, ja smatram da to jeste evropski problem, da je to naš zajednički problem i mislim da zajednički moramo da preduzmemo. Sa Viktorom sam razgovarao pre svega oko nastavka razvijanja dobrih odnosa Srbije i Mađarske, uprkos problemima sa kojima se suočavamo, uprkos zidu za koji sam siguran da se niko ne raduje i gledamo kako da rešavamo naše probleme. I drugo, Viktor
ministrom obavestio da će 15. stupiti na snagu njihov zakon koji će da kažnjavaju izbeglice kada stupe na njihovu teritoriju i to za nas predstavlja dodatni problem. Sad mi moramo da napravimo naš akcijni plan. Šta ćemo mi da radimo? Nije samo oko toga da ćete vidjeti, zato se Kaznović i padne na novi zakon koji treba da donesu da bude na sredi parlamentu. Vidio i hermetičko zatvaranje mađarske granice sa srpske strane, kaže da će odobravati azil samo onima na koje se kaže da nije ispoštovana kompletna procedura u Srbiji, što je jedno mali broj. Kako se Srbije postavite? Ja želim samo ovo da kažem da mi očekujemo sveobuhvatno evropsko rešenje. Nadamo se da će ga biti do 15. A ako ga ne bude, Srbija će se ponašati odgovorno i ozbiljno prema izbeglicama, ali će razumno zaštititi svoje nacionalne države. Tako da, želimo da sačekamo, mi imamo puno poverenja u gospođu Merkel, u kancelara Fajmana, u njihovu inicijativu. Verujemo da će doći do sveobuhvatnog rešenja, inače to bi se onda pretvorilo u, rekao bih, pravu pravcu katastrofa. Ali, što se Srbije tiče, ja ne podnosim kada ljudi pokušavaju napred da izmišljaju i pričaju bajke o 400.000, 500.000, ne znam kakvih centara i ne znam šta će da se dogodi. Prosto nema nikakvog razloga za paniku. Država Srbija sposobna i uradit će sve što je potrebno da tim ljudima pomogne, da se ponaša odgovorno i ozbiljno, da pokaže kakav mi dobar, korektan i ljudski odnos imamo prema tim izbjeglicama, prema ove divne dečici koje ste nedaleko odavde mogli da vidite. A ovo sve drugo, očigledno, nije na nama. Meni je žao što se mi od nekih drugih koji jesu članovi Evropske unije ponašamo odgovorni, jer nemoguće je da Srbija bude prva koja će da ih registruje. Znate, oni prođu kroz jednu zemlju Šengena. Oni prođu kroz jednu zemlju Evropske unije pa dođu u Srbiju. Je li moguće da Srbija počinje da im uzima otiske prstiju prva? Je li moguće da ih Srbija prva fotografiše? Je li moguće da ih Srbija prva obeleži? Je li moguće da je Srbija jedina funkcioniše kao država? Ja sam zahvalan na tome što to naši nemački prijatelji vide. Hvala Beate što poštuje odnos Srbije. Hvala kancelarki Merkel na tome. Hvala Zehoferu. Hvala svima. A dajte ljudi, dogovorite se malo između sebe. Govorite se malo i unutar Evropske unije. To je jedino što mi molimo, a mi ćemo da uzmemo svoj teret na sebe. Mi ne bežimo od svog dela odgovornosti. I bez ikakve panike, on to kaže, što god se dogovore u Evropske unije, mi ćemo svoj deo odgovornosti da preuzmemo na sebe. To je pošten, to je odgovoran, to je ozbiljno molimo se. Nešto ste još htjeli da mi pitali? Koji je novi sajnik Evropske unije do sada stigla? Mogu smo čuti izjave ministra Vuljina da je to nedovoljno koje treba rešavati. Posao ministara da uvek traže novac. Ja ne mislim da je to najveći problem. I mi ćemo da izgradimo mnoge stvari. Hvala ASB-u. Hoću vama da se zahvalim zaista na brzom poslu i na vašem novcu, na nemačkom novcu. Ovo gradimo nemačkim parama, dakle, i to ne treba da krijemo, već da se zahvalimo našim nemačkim prijateljima. Ali ne mislim da nam je novac najveći problem. Mi ćemo, ljudi, uskoro dolaze hladni dan. I ako se u Evropi ne reše šta da se radi sa tim, imaćemo svi probleme. I u uslovima koji za nas više nisu onako loši kao što su bili pre godinu dana kada smo se suočavali s poplavama. Danas imamo više novca u budžetu, danas imamo i veći taj fiskalni prostor, možemo mi svoj novac da damo, ali mi očekujemo pre svega taj konačni politički dogovor iz Evropske unije. To nam je u ovom trenutku čak važnije i od novca. Hvala svakome na podršci, doći će norveški ministar spoljnih poslova, doneće i oni novac, pomoći će nam, doći će svi, pomoći će nam, ali dajte da rešimo šta ćemo da radimo, da mi znamo u kom smeru idemo. Znamo šta je to što očekujemo za 7 dana ili za 10 dana. Jer ovi ljudi su, videli ste danas, oni su govorili, mi smo i Beate i ja smo branili Mađarsku pred njima, prosto sa koliko su oni srdžbe i gneva govorili o Mađarskoj. To ste mogli da vidite. Ja sam se pitao, kritikovao sam, počeo sam da vičem na Vulina i na sve naše ljude ovamo što nema dovoljno ćebad i oni su podeli 5.500. Onda su mi rekli zašto ćebad im treba. Pa zašto ćebad ima prekrivaju bodljikavu žicu da bi prešli granicu. Ja to, nije mi na pamet palo da im za to ćebad trebaju. Vidim da imaju ćebadi unutra i pitam, a zašto im ćebad treba, stvari im ćebad treba da prekriju bodljikavu žicu da bi decu mogli da prebacuju preko te ćebadi koju stavljaju na bodljikavu žicu. I sad vas ja pitam, šta dalje? Mi ćemo da obezbedimo još ćebadi, izvinite, obezbedit ćemo još hrane,
obezbedit ćemo sve što treba, ali ti ljudi od nas traže da mi budemo autoprevoznici do mađarske granice ili ih uvede u Mađarsku. Pa mi ne možemo se ponašati protiv zakonito. Ne može država se ponašati protiv... Ima naravno pojedinaca koji se ponašaju protiv zakonito, koji misle da treba da zarade velike novac i ti će da završu u zatvoru. To nije sporno. Ne može država da se ponaša protiv zakona. Predstavnici lokalne samouprave Kanjiža su nam rekli da su tražili dodatnih 50 policajaca, čisto da bi se održavao neki... Dobit će i policajci i pare. Dovodili smo se za danas i za... Ako mogu ja za gospođu Merk jedno pitanje samo. Šta Nemačka očekuje u ovom trenutku od Mađarske? Kako da se ponaša kombi? Wir erwarten, dass sich alle Mitgliedstaaten auch unseren an die Verpflichtungen halten, die aus der Europäischen Union erwachsen. Es ist ein Miteinander erforderlich. Wir müssen solidarisch miteinander diese große Herausforderung auf unsere Schultern nehmen. Und ich muss ganz klar sagen, Europa ist ein großes Friedenswerk. Und dieses muss auch weiterhin deutlich sichtbar sein, wenn wir vor so großen Anstrengungen stehen. Da müssen wir alle unseren Anteil haben. Mi očekujemo da sve članice Evropske unije, pa tako i Mađarska, preuzimaju svoje obaveze iz tog članstva u Evropskoj uniji. Mi to moramo zajedno da rešimo i moramo da pokažemo solidarnost u suočavanju sa ovim ogromnim izazovom. Ja na ovom mestu želim još jednom da istaknem, Evropa je veliko delo mira i mi moramo jednostavno zajedno da obezbedimo da to bude vidljivo, da je to delo mira. Hvala vam. Samo da vas pitam, takođe, što se tiče opšte zajednice, imajući u vidu da je srpska država politika tako da zaista nema mesta za netoleranciju prema izbeglicama, kako vi komentarišete ispred nekih lokalnih čelnika iz Kanjiže koji su izneli neke priličnosti na povećan prostor? Ja neću da govorim o tome. Pitao sam, pozvao sam Ištvana pastora, mog prijatelja, razgovarao sa njim i dogovorili smo se, pozovemo obojicu gradonačelnika i sve ljude koji su zaduženi, jer ne želimo da delimo nekoga da li nam se nečije izjave dopadaju ili se ne dopadaju. Znam da je bio u nekoj vrsti sukoba i sa Acom Vulinom, ali svejedno to je moja politika. Gde god idem, da tu domaćini, oni koji su izabrani od naroda, da budu tu. Ja sam razočaran reakcijama dela naših ljudi. Srećom, veoma sam zadovoljan zbog reakcije većine građana Srbije. Razočaran sam jer kad vidim da neki ljudi govore po svim društvenim mrežama, izbacite te ljude, izbacite te ovakve i onakve, nekih ne nazivaju ni ljudima, što brže, ja to ne mogu da prihvatim, ne mogu da razumem, posebno što smo se mi suočavali sa tolikim izbjeglicama. Naš narod je u kolonama od stotine kilometara beža u našu Srbiju. Kako je moguće da smo mi danas tako neosetljivi i da ne razumemo da ti ljudi beže od rata? Što da nisu ova deca nekakvi zlikovci ili ne znam šta uradili? Nisu, samo traže da imaju svoj život. Tamo u Siriji, ne znate koliko vojski ima. Pet nekih vojski se bije, ulaze šesta, sedma, to Sveti Petar ne zna šta se zbio. Pa šta da rade ljudi? Sa kim da se biju? Šta da rade nego što normalno je da će da beže? Dajte ako možemo da im pomognemo, ako ne možemo da im pomognemo, bar da im ne odmažemo. I zamolio bih te genije sa svim tim teorijama rasnim sa kojima izlaze i sve te genije koje izlaze sa tim zastrašivanjem našeg stanovništva da prekinu to da rade. Ima država, ima neko malo i bolji i malo pametniji od njih ko će da razmišlja i o budućnosti tih ljudi i o budućnosti ove zemlje. Ova zemlja neće da bude ksenofobična, ova zemlja će da se ponaša evropski, zbog evropskih vrednosti, zbog toga što smatramo da time treba da se ponosimo i tako će Srbija da se ponaša uvijek. Ja sam veoma zadovoljan što se većinska Srbija tako ponaša i zahvalan sam ljudima koji imaju tu vrstu razumevanja prema ovom narodu koji očigledno teško pati i koji se veoma muči. Tako da, ostalom, znate, mi smo zemlja u kojoj gađamo naše, kamenujemo naše nove vozove. Kupili smo od Švajcaraca najlepše i lokomotive i vagone, skupo smo platili, uzmemo pa kamenujemo. Mi smo zemlja koja treba da sruši sve svoje kompanije pošto nismo naučili na uspeh. Šta da radite? Takvi smo i zato verujem da ova većina će uvek biti većina i da će ta većina, ta normalnost, ta pristojnost i ta empatija većinske Srbije da će uvek biti prikazana, pokazana i da ćemo time moći da se ponosimo kao što se ja danas ponosim pred gospođom Merkel.
Frau. Hvala. Umso mehr sind wir den Menschen dankbar. Jedna pobeda, uvek će državna politika da, da nadvlada partikularni interes. To je sve što možemo naši. Izvijete, hvala, moramo da krenemo. Gospođa Merk ima obaveza na intervju. Ja, gospođa Merk je htjela još jednu rečenicu. Aha. Umso mehr sind wir den Menschen dankbar, die für die Flüchtlinge, für die Menschen, die aus Krieg und Verzweiflung und Vertreibung hierher kommen, die Tür öffnen, die eine Willkommenskultur haben oder aber die hier jetzt auch, und da muss ich dem Arbeiter-Samariter-Bund nochmal sehr, sehr herzlich Danke sagen, als NGOs die Möglichkeit bieten, Menschen unterzubringen und ihnen ein Dach über dem Kopf und Unterstützung zu geben, Sicherheit zu geben. Menschen, die diese Sicherheit dringend brauchen. Und deswegen allen Menschen hier in Serbien, aber auch in den europäischen Ländern ein ganz, ganz herzliches Dankeschön für diese großartige Leistung und für dieses großartige Miteinander. Wir müssen die loben, die gut handeln, und wir müssen sie in den Mittelpunkt stellen, denn sie sind diejenigen, die unsere Gemeinschaft auch in die Zukunft hinein stark und stabil machen. Ja sam zaista tim zahvalnija što ovdje da se ovdje izbjeglicama otvaraju vrata, da izbjeglice koji dolaze iz ratom pogođenih područja, koji dolaze ovdje iz očaja, da su im otvorena vrata i da se njima upućuje dobrodošlica. Ja se želim isto tako zahvaliti nevladinim organizacijama, pre svega bih istaknula ASB, koji ovdje daju tim ljudima krov, odnosno obezbede zapravo taj krov nad glavom i da im daju na neki način neku sigurnost. Ljudima kojima je potrebna, dakle, ta pomoć i ta sigurnost. Ja se želim isto tako još jednom zahvaliti svim tim dobrim ljudima ovdje u Srbiji i u Evropi koji pruže tu pomoć i podršku, jer samo na taj način možemo da ojačimo našu zajednicu. Hvala.